I pozdrav svima ljudi, moje ime je Strahinja, danas početi igramo Brawl Stars. Kao što vidite, ovdje je Pajkom Pro sa nama, to je moj drugi youtuber. I htio sam da snimam Minecraft epizodu, ali očigledno neću, snimat ću Brawl Stars. I hajmo da krenemo. Izabrat ću za početak Pam. Igrat ćemo Brawl Ball. Samo da pojačam malo. Pajkom Pro sposobna njegov. Snima ekstra videe. Snimaju reakciju na moj video. Rude na sve strane Minecraft preživljavanja epizoda 2. Ovako ćemo dobiti. Evo prima. Nadam se da ovaj Morty zna da igra. Čini mi se da je Star Power. Good story. Ovdje nam daju, ovdje nam zabijaju loša pista. Vidimo da li ćemo pobediti, ja mislim da nećemo da pobedimo. Pošto, vidite, jedan umre. Dobivamo! Brawl Stars nisam jako dok igrao, snimat ću Championship. Sa Pajom. Pa je šutno loptu. Shut the fuck, Pajo. Ne znam da li ću da mu pošaljamo video na Messenger. Da, morat ćemo da zezamo moju devojku, neću još reći ko je. Zezam se. Neću da zezam devojku posle. Pravim privatnu bre. Halo, šta je to pričam? Ima 6 trofeja. Dobro, nisam prekinuo snimanje. Da vidite da je na maksa će mi, bit će mi maksovan. Sad ne znam kog ja da igram. Uzet ću Bo. Moja mačka je to. Da, bit će, ajde, može tako. Da vidim kog će Paja da uzme, ja bi uzeo na njegovo mjesto Brock ili Dynamika i ja bi preuzeo Dynamika. Znači, Star Powerna boja mi je da stanuje ljude sa minama. Pišite mi u komentarima da li još želite Brawl Starsa. Neću da psujem, nema psovanja. Samo spominjamo. Ja kad gledam ovaj video sa drugarima pa kad počnemo da se smejemo. Nema bre. Danas burek sa mesom za mene ima bre burek sa sirom. Što je to pričam bre? Da, danas će isto izaći preživljavanje, ali nisam to da ga snimam sad, nego kasnije, oko 9 sati. I ajde da vidimo, opa, sjajno, izgubio sam ponovo. Pa evo, znam da ćeš gledati ovaj video, ali zašto gubiš? Jedna Gerz dešali. Okej. Shut the fuck up! Kako da uzmem? Mogu da Piper. Ne. Aj bre, pa stavi. Ja, dušo, on sam križao.
Ako ste iz Knjaževca i želite da me upoznate, mada čisto sumnjam da neko želi da me upozna, dođite u školsko sutra oko 2 ili 3 sata i upoznat ćemo se. Pajkone, Pajo, retarde jedan. Debil stavio ovdje sam da pucam. On zna da sam ja Piper. Dobro. Pajkon Pro. Ja, što ga zovem Pajkon Pro? Ovo je dobar youtuber. Jo. Umreću. Ne, stvarno, mislim da ću da umrem. Mislim. Ko je na B? Pa ja imam gadget za nju. Koliko sam glup. Šta radim ja? Sad sam mrtav, naravno. Nice! O, toliko bilo dobro odrađeno. Begi od mene. Bajo, šta to radiš? Oni ne znaju moj napad. Jo, sad je mrtav. Mrtav je 100%. Milijardu posto je mrtav. Znao sam. I to tako. Ne znam kako to uzmem. Ajde, valjda će pomogne nešto. A evo će biti zadnja partija i možda ću da idem sa drugarima negdje i možda ću još da igram Brawl Stars. Pošto ja ne mogu toliko da snimam duge videe. A vjerovatno ću da se vidim sa Pajom sada. Nobovi su, ali bukvalno ovo što su uradili sad je toliko glupo. I pa ovo što je sad uradila, toliko glupo, da ne mogu da vam opišem. I sve. Neće se, koliko sam ja glup. Ja nekom kažem da je glupo uradio. Dođi bro vamo bre, dođi vamo. Carly Jessie protiv Jackie sa 10. Mislim da ne bi moglo. Pop. Da, pobjede 100%. Desi, ajde, desi. U koji si bo? Pa odmah mrtav. Plaćemo na dam. Pobjede. Tri, dva. Paži, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo i pozdrav!